pa gdje si ruškice, znaš. Ja tebe kad vidim, ja sam uvijek raspoložena. Mnogo ti hvala. Ja tebe kad vidim, ja osmeh razvučem. Evo, isto. I sama si primijetila. Isto. Baš mi je drago da se vidimo i da se sretnemo ovdje na jednom lepom druženju, posvećeno Mišni Petrović, tvojoj drugarici pre svega, jel tako? Tako je. Da. Pa i možda nekoj ortakinji koja ti je bila i rame za plakanje nekad, kad te ostavio možda dečko ili si ti nekog ostavljala ili... Pazi, uz njene pesme sam i ostavljala i bila ostavljena, tako da... Jesi smuvala nekog? Ja kad slušam njene pesme se nekako osjećam moćno. Ajmo mi, na primjer, uz Malaksalo sam plakala, vidi kao kiša, tako da. A reci mi, jel praktikuješ te one razgovore, da kažu sa drugaricom, evo recimo sa Višnjom, pa da ono pričate, ne znam, jeli, šta misliš, kako da mu priđem, šta da mu pošaljem, da mu pošaljem neku poruku, da nešto? Pa, ranije jesam, ali onda, kako sam sad u ovoj novoj vezi, onda sad zapravo probleme koje imam rešavam s dečkom. Mislim, probleme, nemamo mi nikakve probleme, ali kao i u svakoj normalnoj vezi imaš ti to neke tako čarkice. Aha. Ali ranije jesam, mada sad iskreno ne toliko. Jel da? To nekad, kad onako, ako je potrebno, ali sad baš redko. Jeste. Ono što je sigurno jeste da vi nikad niste ratovale, kao recimo Edita i Jelena Karleuša. Ja. One vole da ratuju. Pa dobro. Ruzo, šta kažeš ti na ovaj rat koji je buktao, da kažemo, do pre nekoliko dana, mada i dalje se to krčka onako, sad će nešto novo sigurno da se desi. Joj, pa ja ne znam, meni tu više ništa nije jasno, ko je s kim, ko je šta, ko je kako, ali ja nekako baš nikad nisam bila ta ličnost koja se kao nešto svađala vamo tamo, ja sam uvek to gradila na nekim normalnim odnosima i normalnim stvarima, ali, znaš kako, svako tu ima svoj izbor i svako ima tu na koji način šta radi, ali sad ja ne znam, niti ulazim u njen život, niti u ni bavila time, ali stvarno se nisam Evo, bavila time. Sediš, znam da se dešavalo neka drama. Piješ kafu i kaže, Višnja, ženo, jesi li čula Karleuša bila sa dečkom Edite? Pazi, ja bih mogla... Kako bi ti reagovala? Pazi, ja bih tu nešto mogla ti kažem da ja poznajem njih uživo. I da smo mi selile i pile kafu, pa ona meni rekla, e, ja sam uradila to i to. Ali pošto to nije desilo, ja ne znam šta da ti kažem. Ne da neka moja drugarica, to bih mogla ti kažem. To bi mogla, jel ovako... da? Ako Karleuša baci oko na tvog dečka... Pa on je svakako kod kuće, tako da... Znaš kako ja to gledam? Kako? Moj dečko mene, ako hoće da prevari, prevarit će me dok sedi pored mene. Ja ne mogu nikome da zabranim to. Ali znači, bi oprostila prevaru? Ne, nikada u životu. Nikada? Ne bi mogla da mu pređeš preko toga? Ne, ja sam lav u horoskopu. I ti si lavica? Da. O, maco, opasna 16. si ti. 16. august. Opasna si ti. Da, dobro. Ne bih to mogla. Samo mi, dobro, stiže nam Višnja. Ok, Šta ima novo, reci mi ukratko? Nema ništa, radim od 7 dana, 3 dana nedeljno i to ti je to, radim. I to je to, radiš? Da, radim. Nije da nije razvalilo, to smo slušali, nešto novo u međuvremenu? Pa ja se nadam, će biti uskoro, malo nađem pesmu, nemam pesmu. Ako neko ima neku dobru pesmu, neka mi pošalje, slobodno. Da. Slušaj, Višnja nam stiže, pošto je spremamo iznenađenje, ne smijem da nas vidi, moramo da pređemo unutra. I love you, baby, tu smo. Isto.